Predstava je rađena prema tekstu Radmile Knežević i stoimenom tekstu Veselo povrće. Ono što će vidjeti na sceni deca jeste zabava, neko baš pravo veselo povrće. Imamo uloge krastavca, paprike, paradajza, karfiola, imamo dve velike viljuške koje će na kraju juriti to povrće, tako da bit će svega, pre svega smeha. Nadamo se da će u stvari dečja publika pre svega tako reagovati smehom. Za kostime je zadužena profesorka Dragana i profesorka Bojana. Kostimi su jako verodostojni. Kolega sa prve godine nam je predložio ovaj tekst, ovaj dramski tekst, i mi smo se složili sa njim. Inače je humorističkog karaktera.